Evo prilike, gospodine direktore, da čujemo i vas. Verujem da ste srećni i zadovoljni kada imate ovakve učenike, ovakvu generaciju učenika koji se zaista, eto, bez i čije, kako tako mogu da kažem, teranja, sami odlučuju da pomognu, jer ovo zaista nije prva njihova akcija ovakvog tipa. Naravno da smo ponosni, ja kao direktor i svi zaposleni u ovoj školi na naše učenike, kojima, kao što kažete, nije prvi put da samo inicijativno učestvuju u humanitarnim akcijama i da daju neki svoj doprinos, što nas svakako raduje. Ono što je posebno značajno da su učenici naše škole, u principu su slabijeg materijalnog stanja njihovi roditelji, ali pored toga oni pokazuju svoju humanost. I ono što kažemo, eto, ja sam i malo pre u razgovoru sa njima napomenuo, dakle, pomoć makolika bila, ipak je dragocena, sakupi se, velika je Srbija. Tako je. Ovaj njihov gest je doveo do toga da smo, evo, mi od jutros, da su nam i ostali učenici škole dolazili, da i oni žele da se uključuju u tu akciju, tako da ćemo i mi na nivou same škole organizovati dobrotvornu akciju prikupljanja bilo kakve pomoći za, u ovom slučaju, nastradale u Srbiji od poplava. Dakle, pomoć se tek može očekivati od škole. Tako je, pomoć će svakako biti potrebna i u dužem periodu i nakon prolaska ove vanredne situacije, tim ljudima će sigurno pomoć biti potrebna.